Allez. Jedna od najpoznatijih srpskih reči u Parizu je guča. Muzika iz naših krajeva našla je ovde i ljubitelje i sledbenike. U Francuskoj danas ima 20-ak orkestara koji sviraju ritmove Srbije. Trubačke sastave Cislav i Živeli orkestra stvorili su parijski akademci, više iz štosa pokušavajući da izduvaju energiju Balkana. Danas imaju stalnu publiku na prestižnim džez scenama Pariza. Parlez-vous serbe? Bruxelles? Non. New Morning je kultna muzička scena u Parizu kroz koju su prošle najveće džez zvezde. Večeras su uglavnom Parižani nahrupili u New Morning te ne bili uživali u zvucima srpske trube u izvođenju francuskih orkestara. Kako je nastala grupa Cislav? Već na Akademiji Beaux-Arts smo svirali trubu. Kusturičine filmove smo obožavali, što nas je povuklo da odemo u Srbiju, tamo upoznamo prave majstore trube i učimo od njih. Ko sve sačinjava grupu Cislav? Gradski seljak. Imamo trojicu arhitekata, a onda su to električar, doktor biologije. Za nas je ovo neverovatna energija i egzotičnost, ali 100% Evropa. Kako reaguju Francuzi ili kakve su njihove reakcije na muziku Balkana? Vuku nogu do noge, drže se za ruke, vrište i naravno piju. U svim velikim gradovima Francuske ljudi ovu muziku slušaju i jako je vole. Muzika iz Srbije i ciganska muzika su evropski gruv. Lako se nose instrumenti i svira se svuda. Tradicionalni repertoar je beskrajan. Mi ne prestajemo da se interesujemo i stalno učimo. I za kraj, parlez-vous serbe? No. Ja pričam srpski. Da li je Francuzima muzika Srbije i Balkana dovoljna sama po sebi? Muzika koja je toliko bogata kao vaša može da bude praćena elektronikom i miksovana puno modernijim ritmovima kao što su i pop, reggae, swing. Veoma je bogata melodijom i orkestracijom, što mi omogućava da je obojim modernijim i urbanijim ritmovima. Radimo na projektu Balkan Beat i ovde u Parizu ćemo napraviti čudo sa muzikom iz ex-Jugoslavije, Srbije, sa Balkana. Mixé avec les rythmes urbains. Ambasadori muzike sa Balkana u Parizu su toliko prepoznatljivi da im nije odolela čak ni jedna Madonna. Ja uvijek voljela te pesme i do sad njih volim i sada je jako popularna balkanska i srpska muzika ovdje. Vi ste ovih dana imali dosta posla. Kad već pitajte me, ja sam bila koreograf Madone za njoj zadnji tur Weekend Stick Tour. Koreografija je moja. Kakva je Madonna bila učenik? Kako je osetila muziku iz naših krajeva? Da vam kažem, ona je jako zainteresovana i
Ona igra malo ono street dance, kako se kaže, i imala sam malo problem sa ritmom i to, ali samo gledajte na YouTube, vidite što sam napravila, da li vam sviđa ili nije. Živeli orkestra imaju već zavidnu reputaciju i turneje od Marseja do Nove Kaledonije. A kako se osjećaju kada se suoče sa zemljom čiju muziku sviraju? Kakvu se sliku stvorio između loših vesti u Dnevniku i Guče u kojoj si bio? Dakle, vi jednog sirotog malog muzičara kao što sam ja pitate za političko mišljenje. To mi je komplikovano. Ipak o istoriji Srbije sam naučio interesujući se za muziku i odlazeći u Guču. Tamo sam prve godine imao vrlo strane utiske. Mladi ljudi su preživjeli rat i po mom mišljenju imali su jako nacionalistički naboj. Naravno, nikako rasistički, ali mi je izgledalo malo bizarno. Već druge godine nisam bio šokiran jer sam Srbe razumeo. U svakom slučaju to je narod koji ima veliko bogatstvo. Srpska muzika je ovdje u modi. Još sa podignutom temperaturom ciganske muzike, veliko je to bogatstvo. Imamo sreće. Ljudi ovdje se jako interesuju za ovu muziku i vole je. Vidjeli smo već sve trubačke stilove. Francusku trubu, valser, američki folk, jazz, New Orleans, ali balkanska truba je retkost. Mi sviramo ljudima koji ovu muziku znaju. Svet često misli da smo Srbi. Evo kada je naša pevačica u Novoj Kaledoniji nedavno počela da peva na srpskom, neki iz publike su počeli da nam se obraćaju na jeziku koji ne govorimo, nisu shvatili da smo Francuzi. To nam se redovno događa. Ja ću nastaviti da sviram srpsku, jer se ne prepoznajem u francuskoj muzici. Stvarno smo pali u zamku ove muzike, neću da sviram bilo šta drugo. I ovako svakoga dana učim nešto novo i sjajno se zabavljam. Umesto na bis, Sislav i Živeli silaze među prijatelje. I oni su Guča. Ja učim srpski. Da li je težak? Ali srpski vrlo težak. Ali je lep. Ali je lep. Ali je lepo. Pazite, ovaj dasa što svira tubu u kolima je moj učenik. Zove se Nenad Petrović, pazite ga samo. Ja sam ga naučio da svira đelem. Čekaj, samo da ga izljubim. Pokušajte da napravite nešto lepo za svoju zemlju. Ako i ne stignete, Koko, Alban, Riton i ostali, to će uraditi mesto vas. Iz sveg srca i uz Živeli.